Pozdrav dragim mojim Srbima i ostalima koji nas gledaju, slušaju, prate. Evo nas u još jednoj nedelji, evo nas u još jednom bunaru iz kojeg treba izaći. A stvari se sad zaista neverovatnom brzinom odvijaju, tako da jednostavno ne znamo čega da počnem, znate. Tako da, hajde da počnemo opet od standardnog onoga što je u ovim agendama zacrtano, a to jeste da COVID kao COVID, vidite i sami, sve više i više gubi na svoje popularnosti, znači sve više i više tone u zaborav, znači niko više toliko ne priča o tome, ne priča se više toliko o broju obolelih, o novim sojevima, šta će biti, da li će biti i tako dalje. To su s jedne strane dobre vesti, a s druge strane imamo sada novu priču koja se zove globalno zagrevanje, odnosno globalno otopljavanje ili kako je već ko zove, koje je naravno sada glavni hit među agendašima, da ne kažem ovim sledbenicima onoga naopakog Nemca. Znači Davos polako misli da preuzima konce u svoje ruke, očekuje da će vrlo brzo moći da kaže kako su oni svoj cilj ispunili, jer ako uzmem u obzir brzinu kojom su se stvari odvijale prethodne nedelje, bojim se da će zaista, ako bi se tako nastavilo, a ja mislim da neće, da će oni zaista do kraja godine možda i imati taj svoj cilj u velikoj meri ostvaren. Međutim, postoje izvesne prepreke na tom putu. Kao i obično, jedna od tih prepreka se zove Srbija. I ja sam apsolutno siguran da će ova zemlja biti opet taj bedem koji će zaustaviti širenje tog zla, jer kao što reče u Borbi za veru vladika Nikolaj, ova zemlja je preko 1000 godina bila bedem hrišćanstva. I ostala je, verujte, bez obzira to što je toliko malovernih, bez obzira što je toliko bezvernih, ipak ona manjina, znate, a ona manjina koja je ostala verna i ona manjina koja se bori za sveto pravoslavlje, ona će ipak na kraju odneti pobedu, vidjet ćete. Znači, ne treba se plašiti ničega, ne treba se plašiti ni ovoga što će biti na Kosovu uskoro, vi svi vidite kako stoje stvari, jasno vam je, ne treba da vam objašnjavam, vidite da je tu praktično taj sukob pred vratima nama. Kad će početi, za nedelju dana, 10 dana, mjesec dana, to ne znamo, ali definitivno bit će ga. I dolazimo opet do onoga što sam ja pričao, ali ljudi ne vole da se priča o ratu, pa onda sam ja kriv zato što sam ja neki ratni huškač, i to nisam ja nikakav ratni huškač, naprotiv. Ja bih volio da mir bude 1000 godina, ali jednostavno ne može, previše je sve daleko otišlo i to mora da se završi tako kako će se završiti. Znači, mi nikada nismo uspeli da izbegnemo ni jedan veliki svetski sukob od prethodna dva, tako da verujem da ni ovaj nećemo baš uspeti. Ja se samo nadam da ćemo malo bolje proći nego u prethodna dva i da mi nećemo baš biti u fokusu svih dešavanja. Ono što je jako bitno, sad bi se samo na kratko vratio do one COVID agende, jer se upravo ove nedelje pojavila vest da se u pojedinim PCR testovima nalazi natrium azid. Natrium azid, zainteresovao sam se onda o čemu se radi, upravo jeste otrov koji, ako se sećaju neki oni koji su pratili moje besede još od pre dve i po godine, da sam ja pričao da su upravo PCR testovi oni koji ubijaju ljude. Znači da putem PCR testova oni čine to da čovek strada od COVID-a. Znači na taj način da strada. Znači PCR testovi su zatrovani natrium azidom. Evo šta piše, recimo našao sam jedan članak na internetu. Da ne čitam sad opis kako izgleda. Iako je vrlo otrovno jedinjenje, jedna od njegovih najrasprostranjenijih primjena je u vazdušnim jastucima koji se trenutno naduvavaju tokom saobraćajnih nezgoda. Također se koristi za brzo naduvavanje klizača za nuždu u avionima, međutim njegova upotreba je trenutno visoko upitna u oba slučaja zbog njegove toksičnosti.
Sad kažemo šta se događa i kako on deluje. Znači, natrijum azid inhibira enzim zvan citokrom, nekome će to značiti nešto, citokrom oksidaza, koji se nalazi u mitohondrijama ćelija i značajno je uključen u disanje i stvaranje energije. Njegovim delovanjem sprečava se stvaranje ATP, koliko ja znam, to je adenozin trifosfat, ključnog jedinjenja u ćelijskim aktivnostima, a ćelija se pogoršava ili oštećuje. Ako se proguta, udahne ili dođe u kontakt sa natrijum azidom, vrlo je toksičan i može biti fatalan. Znači, taj natrijum azid je nađen u pojedinim PCR testovima. Elem, sada kažem, ukoliko se još neko seća šta sam pričao, ja sam pričao da postoje tri kutije PCR testova, da postoji određeni čovek u svakoj klinici koji je zadužen za te kutije, da postoji kutija koja je potpuno čista, koja nema taj toksin u sebi, da postoji kutija gde je randomly određeni testovi su zatrovani i gde ne zna čak ni on šta je ili nije, i gde postoji kutija koji su 100% zatrovani. Znači, kad nekoga hoće da likvidiraju, oni onda uzimaju iz treće kutije, urade test i za pola sata čovek koji je došao sa normalnom saturacijom, koji je došao na svojim nogama sa nekom blagom temperaturom ili to, pada, gubi svest, saturacija mu naglo pada, dolazi do one čuvane citokinske oluje, dajte brzo idemo na respirator, i onda je stvar već praktično završena. Tako da pojasnila se i ta stvar. A sada da pređemo na ove događanja koje su sada aktuelna. Sada u ovom trenutku je najaktuelnije da mi u ovom trenutku treba da obratimo pažnju na ono što nam nameću, a to je u septembru taj Euro Pride, znači ta pederska parada koja bi trebala da prošeta Beogradom. Znači, to je nešto na što mi treba da budemo koncentrisani. Dole će se vojska pozabaviti ovim šiptarima i ovim NATO njihovim sponzorima, pogotovo što je vojska već dobila izvesno pojačanje od spolja. Tako da nemojte brinuti previše o tome, to će se nekako rešiti, to će nekako biti verovatno u neko duže vreme zategnuta situacija koja će na kraju morati da pukne, naravno, ali bojim se da neće baš tako brzo da pukne, znate. E sad, svim ovim našim velmožama, svim ovim našima koji drže vlast u ovoj zemlji, njima naravno rat nikako ne odgovara, jer ono to njih izvlači onda iz njihove zone komfora, oni više ne mogu lagodno da žive tako kao što žive, i oni će se svim snagama truditi da to zaustave ili da bar odlože što je moguće duže. A ono što je bitno, to je bitno, oni će se truditi da ostvare taj plan sa tim Euro Pride-om, jer kroz taj plan oni dobijaju 4 milijarde evra u kasu, u državni budžet, koja je jezivo prazna. Znači, da bi uspeo ceo projekat i da bi oni i dalje mogli da nastave sa svojom agendom, njihovom ličnom agendom, čije smo mi žrtve, naravno, oni će morati da to gledati da ako ikako moguće da sprovedu. Ako procene da je rizik prevelik i ako vide da je narod previše neraspoložen u odnosu na to, onda će oni to naći način da se opravdaju zašto nisu, ali onda će morati negde na drugoj strani da popuste, onda će možda morati da puste da se to na severu Kosova završi tako kako mi ne želimo da se završi, da će tu da uđu ove i šiptari i da će oni zaposlesti sve ono što do sada nisu držali, znači gde su Srbi bili praktično slobodni, a onda ćemo morati da pristanu i na šiptarske tablice i na šiptarska dokumenta i sve to, znači neće biti, da tako kažem, dvojnog državljanstva. Znači, neće moći ni jedan Srbin koji živi na Kosovo i Metohiji da više ima ličnu kartu srpsku, neće moći da je poseduje, neće moći da je nosi, jer verovatno će to biti krivično delo ako bude uhvaćen, zatečen sa srpskom ličnom kartu, a o tablicama na kolima već i da ne pričamo. Tako da, to je još jedna stvar koja verovatno čeka te jadne ljude dole na severu Kosova. Znači, na ovaj ili onaj način
mora se to završiti. Znači, ja se nadam i uzdam se u to da uz Božju pomoć i pomoć nekih naših prijatelja i iz Azije, da ćemo odnosno iz Evroazije, da ćemo moći da držimo tu neku ravnotežu i da malo balansiramo još dok dobijemo na vremenu i malo mi sada da kupujemo vreme kao što i oni to rade u svojim agendama. Ono što je takođe opasno, to je da sada se vrši taj jeziv pritisak na to da se sa normalne hrane koju ljudi jedu vekovima pređe na tu neku nenormalnu ishranu sa crvima, glistama, bubašvabama i ne znam ni ja čime, i na to veštačko meso koje je opet patent tog štalije monstruma Billa Gatesa, i da se jednostavno polako vrši tranzicija ka tome. Sad postoje tu razne teorije zašto se to radi, postoje teorija o hitinu koji se nalazi u onim opnama kod insekata, šta on sve može da uradi u ljudskom telu, da vam ne bi ja to objašnjavao, možete sami malo istražiti po internetu i tako dalje. Ali se bojim da još narednih možda 2-3 meseca nećemo moći da mirno dišemo i da ćemo biti onako poprilično pritisnuti od njihove strane. Kad kažem 2-3 meseca, ja konkretno mislim na izbore u Americi, koji će ove godine verovatno doneti neke radikalne promene u samim Sjedinjenim Američkim Državama, ne samo u vlasti, nego uopšte u sistemu kako funkcioniše ta zemlja, jer će ta zemlja konačno morati posle tih izbora se suoči sa tim da nije više jedini svetski hegemon i da će morati da menja svoju politiku i da će morati da pristane na to da deli svetsku vlast sa još nekim zemljama. Vidjet ćemo sad kako će se to sve odvijati. Rat u Ukrajini i dalje traje, tamo se strašne stvari događaju. Gledao sam juče jedan snimak. Sad je, znate, uloge su tu obrnute, sad više nisu Ukrajinci ti koji su mali, zli i tako dalje, već ja razumem bol, shvatate, ja razumem bol oca kome je neki tamo strani vojnik, da li je strani ili nije, nebitno je ukrajinski vojnik kome je silovao valjda dve ćerke, koliko sam ja razumeo. Na tom snimku se prikazuje kako ga tu na licu mesta vezanog za zemlju i raščerečenog onako, taj čovek kome je silovao ćerke, kako ga kastrira. I to se sve vidi do kraja. Znači, ja sam apsolutna pristalica, to sam vam već pričao, bilo kakvih mučenja. Znači, bilo kakvih klanja, bilo kakvih sakaćenja, bilo čega, ja sam za to. Jesi kriv? Jesi. Metak u čelo, ja i zdravo, idemo dalje. Znate, taj i takav, ako preživi, taj će biti najjače oružje protiv ruskog vojnika koje do sada oni imaju u svojim rukama. Znajte da će to biti objavljeno svuda u svetu. A to Rusima u ovom trenutku ni najmanje ne treba. Znači, i onako je ceo svet protiv njih, samo se čeka takav jedan trenutak i takav jedan snimak koji će da kaže, eto, vidite da su oni ipak ti koji su monstrumi. Prema tome, mislim da Rusi moraju, bez obzira na sve, da počnu da malo više kontrolišu svoju vojsku, da ja znam da je to već, koliko je to, 6 meseci skoro prošlo od početka sukoba, ja shvatam da su svi već tamo koji su na frontu od početka, na kraju živaca, ja shvatam da se takve strašne stvari događaju, događale su se i nama i u Prvom i u Drugom svetskom ratu, znate, ali kako da vam kažem, mada i ja ponekad razmišljam na taj način šta bi ja sve radio nekom kad bi mi se tako nešto desilo, znate. Ali ipak, verujte mi, postoji razlika. Postoji razlika, vi ste, ako ubijete takvog čoveka, vi ste se jednostavno izravnali, vi ste se osvetili. Ako vi krenete u to da ga sakatite, vi njemu presuđujete, vi njemu sudite, vi ste ga osudili na život sa tim
kakav on ostaje posle toga. Znači, to je onda ono, ne sudi da ti se ne bi sudilo. To je suđenje, znate. A ako ga ubijete, vi mu niste presudili. Jer u našem narodu znate i sami da tinja ona ko se ne osveti, taj se ne posveti. Prema tome, uslovno rečeno, u našem narodu i kod našeg naroda osveta je sasvim legitimna stvar. Prema tome, imajmo u vidu da šta god da se bude dešavalo i u ovoj zemlji, a verovatno i nas čekaju razne strahote, ratne i koje kakve druge, vidite šta se dešava prvo sa usevima, usevi nam propadaju, kod kukuruza nema ništa definitivno, ja kažem, stalno sam na toj relaciji Beograd-Novi Sad, gledam kukuruz koji se suši, sada je kako sredina augusta, tako. Znači, to je mesec, mesec i po dana pre, pre berbe kukuruza. Znači, kukuruz je suv. Kukuruz je potpuno suv. I onda pričam sa nekim svojim prijateljima koji su iz te priče, iz poljoprivrede i to, i oni kažu, pa znaš, kaže, ko je bio pametan, taj je još ranije uzeo i kaže, kad je video kako stoje stvari, posekao je taj kukuruz tako mlad i napravio od njega silažu, taj će imati da prehrani stoku, kaže. A mi koji smo pustili da taj kukuruz raste u nadi da će neka kiša ipak pasti, nećemo imati ništa, znači morat ćemo da kupujemo kukuruz. Da li ćemo imati sredstava da kupujemo kukuruz za tu stoku koju imamo? Pa verovatno ne. Znači da će se naš stočni fond možda čak i prepoloviti. Što jeste cilj ovih koji guraju tu agendu globalnog zagrevanja i koji hoće da nam podmetnu kao hranu tu njihovu, ne znam, čudotvorne bube i koješta što će nas osnažiti, ojačati i činiti nas drugačijim i boljim. Nisam siguran da je to dobra ideja, ali slušajte, ovaj narod je navikao da gladuje, pa po 4 godine nije jeo mesa, znate, tako da uspećemo da prebrodimo i tu krizu kao što smo i prethodne prebrodili, uspećemo da isplivamo mi iz svega kao što smo i sad uvek isplivali, ja se ne bojim ni malo toga što dolazi, tako da verujte mi, samo budite čvrsti i držite se predanja, kako kaže u poslanici Korinćanima u Svetom pismu, znači stojite čvrsto i držite predanje i sve će biti u redu, znači samo stojite čvrsto u veri i ništa drugo vam ne treba. Znači, sve će doći od sebe. Znači, Gospod će vas nahraniti. Nećete biti gladni, sigurno. Verujte i tako će i biti. Znači, da ponovimo još jednom, mnoge stvari nam sada dolaze. Znate, i ta 5G mreža, znate, gledao sam neke eksperimente sa tom 5G mrežom. Gledao sam da već imaju i prenosne te repetitore koje vuku za sobom po bojnom polju i koji pomažu u lociranju vojnika koji u sebi nose grafen, znači tačno ga vidi kao tačkicu na bojnom polju i tačno može čak i da ga gađa po tome. Prema tome, taj grafen je strahovito ružna stvar i svako onaj ko je to primio u sebe mora će kad tad da plati neku cenu. Evo, kao što vidimo, kažem, već sam i video ta vojna vozila, te Humvee, obično tu i tih Amerikana na koje je instaliran taj uređaj, oni osmatraju okolinu, oni daju kao radarsku sliku, jeli, bojnog polja i tačno vide gde su ljudi raspoređeni, naravno neprijateljski vojnici, vi možete dejstvovati po njima čime god hoćete, mitraljezima, minobacačima, artiljerijom, zavisi od udaljenosti. Prema tome, čak je to ta 5G mreža o kojoj su pisali, ma nije to ništa, pa to je isto kao 4G i tako dalje. Jeste, i 4G to isto može, naravno. Ali jednostavno, ovo je pravljeno za tu namenu, jer sam ja od početka govorio, ljudi, 5G se ne pravi zbog vas da biste gledali brže filmove, da biste imali bolju sliku na svom laptopu ili televizoru. Ne, ne zbog toga, pravi se zbog njih, da bi oni mogli da vam prepoznaju lica, da bi oni mogli takve stvari da rade, da bi oni mogli da vas ubiju na dugme i tako dalje i tako dalje. Prema tome, sve te strašne stvari nam dolaze vrlo brzo. Budite spremni i ne bojte se, jer najveći neprijatelj naš jeste upravo strah. Znate, kad je čovjek u strahu,
nadbubrežna žlezda luči kortizol, kortizol dovozi do toga da imunni sistem se razbija, znači ne da pada, nego nestaje. Svaka i najmanja infekcija može da vas ubije. Prema tome, ne dajte se strahu, nisu oni svemoćni, imamo i mi protiv otrova, znači imamo i mi leka za njih, prema tome, samo se držite Gospoda Boga, jedinog tvorca našega, koji će sigurno biti uz vas i koji će vam sigurno pomoći da isplivate iz svega ovoga što se sada događa. Budite mi dobro, držite se čvrsto i opet ponavljam, budite u veri, verujte i sve će biti kako treba. Hvala vam što ste me još jednom saslušali i molim vas, budite mi dobro, do sljedeće nedelje, onda se, daće Bog, čujemo, pa ćemo onda nastaviti ovu priču. Vidjet ćemo sve šta će se događati sad, ove nedelje ili ova nedelja je sada. Nisam ja od onih koji kažu naredne dve nedelje su ključne, nego ja kažem ova nedelja jeste zaista ključna sada. Hvala vam na pažnji i do slušanja. S Bogom da se vidimo.